Sreda, 8. juli. Današnji dan smo malo modifikovali zbog više sile i odlučili smo da krenemo put najvišeg vrha Zlatara. Po mojim saznanjima to je bilo velika krševa, po nekim podacima to je golo brdo. Oba vrha su jedno do drugog, tako da gde god se popnemo, ako se popnemo, mi ćemo to smatrati da smo se popeli na najviši vrh Zlatara, visina je negde oko 1625, odnosno 1627 metara. Biće to danas jedna lepa akcija po lepom vremenu, evo vidi se ambijent, krećemo tu od crkvice, kružna staza nekih 15 km. Mislim da ćemo svi uživati. Sad imaš dobro rakiju, čuješ? Sad je popravi. Uvca, sa Rastoka, tamo gde smo bili. Gujaničića mala, Vilevi, centar Zlatar, to smo i sad idemo vode na Poljan. Otud staza ide dalje. Međani, Aljinović, Miloše do Sopotnice. Pozivim Damjanu, lekari. Lekari li lečili su dušu i telo, a za to nisu dobijali nagradu, nisu tražili nagradu. Thank you.
namižeš. Ovoj grad i zaostaviti u životu da ovako nešto ne doživiš, mislim da puno gubiš. Ako si opsednut materijalnim stvarima, a ne ovde gde dobiješ snage za dušu i telo. Na tabli, ali ne piše piše na kamenu. Znači, ono je najviši vrh Zlatara, samo što je ovo neko na karti greške na pisu, tako je verovatno. Znači, neka greška bila. Ja mislim da tamo da ili reći durmi to vidiš. Nešto ja spominjam, ali jeste da se može durmi to kaži mi. Umadli, ono ti durmi. Ognjeni duh nas je poveo neznanim stazama put manastira. Kozma i Damjana. Mi smo joj se prepustili sa bezgraničnim poverenjem. Instinkt je vodi, a mi je pratimo. Ne, hajdučka trava nije. Ona je za smirenje, za želudac. Aha. Za želudac smetnje svom u stomaku, bilo šta. Dobro. Ove divizma za pluća, bronhitis koji ima upale jake, za izbacivanje sluzi. Aha. Da. Onda ovdje imamo još i majčinu dušicu. Ona je isto tako, maltene za sve, kažu i za stomak i za smirenje.